U životu je sve prolazno. Mora li, druže moj, da sve prođe? Sve ono dobro i loše u životu. Dani sreće i u nadanju proletale godine. Da sve prođe prugom sudbine kojom vlada snalažljiva vožnja veštog mašinovođe. Druže moj, šapćem sebi u bradu da me niko ne čuje. Tešim se da će sve biti bolje kada bujica prošlosti poplavi sve moje nevolje. Kada zaokruženi datum na kalendaru prestane da mi stvara brige i glavobolje. Nezaustavljivi minuti, sati, druže moj, kroje naše životne odluke. Šalju nam jasne poruke da život ne možemo da uzmemo slobodno u vlastite ruke. Da njima uzimamo sve bolne poraze i uspehe, već da moramo da sačekamo, da sve prođe, nestane i utihne. Kada nam telo, druže moj, obuzme bolest i sumorna sova bude spremna da objavi tužnu vest, kad srcem prestaneš da milo kao pitomi mačor prejedeš i sebi u lice kažeš da ne možeš više da voliš, kada laste ne odlete na jug okovane od leda i hladnoće, tešit ću tada tebe, a i sebe, rečima prazne utehe. Biće sve lepše i bolje, druže moj, biće sve odlično, ne gubi nadu, jer sam znaš da u životu sve bude, dođe i prođe.